Sveštenstvo, časni oci, poštovani domaćini, članovi Matice Srpske, poštovana Marina, poštovani vitezovi fondacije Laza Kostić, Lazini ambasadori, dragi prijatelji iz Novog Sada, Beograda, Valjeva, Sombora, Petnice i da ne nabrajamo dalje. Gospođe i gospodo, braćo i sestre u Hristu, veliko mi je zadovoljstvo što imam ničim zasluženu čast posle ovako snažnog i lepog uvoda
koju nam je priredila jedina dama, barem do sada, vitez fondacije Laza Kostić, što mogu da vam se obratim sa nekoliko reči, da vam čestitam slavu tri jerarha, susret slavi, jeli, s obzirom da je to i najsvečaniji dan u godini i slava fondacije dr. Laza Kostić. Takođe želim vam da se i ovde pod krovom Matice Srpske prijatno osjećate u ovim narednim minutima koji nam slede i da vam poželim da ceo ovaj dan od vašeg boravka u velikoj srpskoj pravoslavnoj svetinji manastiru Kovilj pa sve do kasnih sati ovoga dana, jer znam da će se druženje nastaviti i u zemlji živih, čini mi se, i u muzeju gospodina Žarka Živanovića, potomka velikog Jovana Živanovića. Dakle, prijatno i lepo se osjećajte. Prilika je da se osvrnemo i šta je to što je uopšte obeležilo u ovih 28 godina od kada fondacija slavi svoju slavu, koju je započela, kao što znamo, u Londonu, a od 2003. svoju slavu, Bogu hvala, obeležava u Srbiji. I odmah da kažem, posebno želimo preosvećenom Bisihiju da se zahvalimo, s obzirom da smo od početka upravo pod krovom ove velike srpske pravoslavne svetinje započeli, a evo sada, a po sve po dogovoru sa starešinstvom manastira, to radimo i na ovako drugim dostojnim mestima, kao što je naša slavna Matica Srpska. U prošloj godini, dakle između dva najsvečanija dana u godini, fondacija je uradila toliko puno da niti je ovo prilika, dakle ova svečanost, niti vreme predviđeno za ovo moje kratko obraćanje dozvoljava da kažem koliko toga dobroga je naša fondacija uradila, ali da se osmelim u jednoj prostoj rečenici da kažem da naša fondacija ozbiljno podiže kapacitete ne samo našeg grada, nego se usuđujem da kažem i zbog vas ovde prisutnih, a svi vi ste svedoci za ovo što ću reći, ako hoćete, ozbiljno podiže kulturne kapacitete i na nacionalnom, ali i na međunarodnom planu. U tom smislu, da krenemo i hronološki, a i inače, od nacionalnog ka međunarodnom, najmarkantniji nesumnjivo je događaj, jedan projekat koji je podržan i od strane rukovodstva našeg voljenog grada, Novog Sada, jer je fondacija kao neformalni centar obrazovanja u sve drugo dobro što radi, toliko puno uradila na prepoznavanju pravih vrednosti našeg voljenog grada i to pre svega sa onima koji čine budućnost našeg društva, a to su najmlađi. Dakle, čitava serija aktivnosti koja je obogatila programske aktivnosti toga projekta. A na međunarodnom planu, što samo govori o ugledu koji ima naša fondacija, prije svega zaslugom dvoje ljudi, a to je upraviteljica naša i osnivač fondacije, profesor Marina Milić-Radović i titan naše kulture, profesor Miodrag Radović, posle odgovarajućih priprema, uspostavljajući saradnju sa fondacijom Tesla iz Filadelfije, načinjeno je niz aktivnosti koje su krunisane u Novom Sadu, u znamenitoj poslastičarnici Carigrad, za mnoge neobična izbor mesta, ali za nas iz fondacije jasan i razumljivo mesto, dakle ono što smo uradili sa rukom pomirenja, između dva, uz Milutina Milankovića, a posle Svetoga Save, možda najznačajnija Srbina,
Nikolu Teslu i Mihajla Pupina. Moram da kažem da je za nas događaj koji je obeležio između dva najsvečanija dana, događaj koji je ostavio i ostavlja, ako hoćete, i trajne posledice na rad naše fondacije, a to je odlazak velikana, titana naše nauke, kulture, dobroga čoveka, profesora Miodraga Radovića. Kada smo pre nekoliko godina pod krovom Srpskog narodnog pozorišta obeležavali četvrt veka postojanja naše fondacije, uz prisustvo primadona Radmile Bakočević, Milice Stojadinović, a otvarali smo izložbu našem vitezu fondacije, svetskoj priznatom dizajneru Atili Kapitanju. Mi smo bili ponosni na to kako i na koji način smo i tim događajem se podsjetili na taj put od 25 godina fondacije. Ali pogotovo što se uključio i ranije, pre tog događaja, zasluge koje u fondaciji, a pogotovo u posljednjih nekoliko godina, ima profesor Miodrag Radović za samu fondaciju, jer je na najvišu moguću lestvicu, pa reći ću prigodno, uzdižući nas do nebesa, podigao lestvicu fondacije dr. Laza Kostić. Dakle, to je ono, jedan je hiljadu, ako je jedan, ona stara grčka misao i tako dalje. Da nas je sve obavezao da više ne možemo da odustanemo sa tog puta, iako unapred znamo da ćemo bez tog jednog koji je hiljadu, da će biti teško i da najverovatnije će ostati samo žudnja, da se do kraja vekove vekova, daj Bože da živi ova naša fondacija, dostignu ti nivoji koji smo imali sa profesorom Miodragom Radovićem. Otuda, u stomu Milića, koji je to ranije već učinio, upisavši se u zadužbinare ove fondacije, neka mi bude dozvoljeno, a neću preterati, ako kažem da je profesor Miodrag Radović pre svega svojim duhovnim, a onda intelektualnim, naučnim prilozima nedvosmisleno postao drugi zadužbinar u ovih 28 godina postojanja i trajanja fondacije Laza Kostić. Setimo se kako je Vuk Karadžić, da bi podupro ovo što sam rekao, iako verujem da ga većina prisutnih zna, ali za svaku veliku reč treba pred javnost izaći sa argumentacijom. Ako je velikan Vuk Stefanović Karadžić u svom prvom izdanju Riječnika iz 818. čini mi se da je to posle ponovljeno i u drugim izdanjima Vukovog Riječnika, koji inače budi rečeno, barem za nas, jeli, i svojevrsna istorija kulture srpskog naroda, do duše i svih drugih koji zajedno sa nama u slozi i miru žive, rekao da je zadužbina gladnoga nahraniti, žednoga napojiti, gologa obući, izgraditi kakav drum, čupriju, česmu i tako dalje i tako dalje. Svi smo ovde sabrani svedoci, a oni koji to nisu, neka veruju većini ovde okupljenih. Profesor Radović je poput kakve komete ili meteora sručivši se u našu fondaciju i žedno ga napojio, i gladno ga nahranio, i golo ga obukao znanjem i vrlinom, ne samo Laze Kostića, nego
i svim drugim velikanima svetske scene koji su na bilo koji način bili u dodiru sa Lazom ili su pripadali književnom Lazinom bratstvu, tu pre svega mislim na Getea i na neke druge. Zato neizmjerno hvala, jer ja ne umem ni više ni bolje da kažem profesoru Miodragu Radoviću i uz Lazu Kostića, čiji nas ukrštaj vode i u budućnosti koji su, kako se to sada kaže, vodilja programskim aktivnostima fondacije, a ja verujem da će se i gospođa Marina sa time složiti, jer je Marina zapravo bila, pa je postala uz profesora Radovića, a nadamo se ostala i nje najviše očekujemo, iako znam da je nije lako iz hiljadu razloga, duša i telo naše fondacije, zato će nam dakle uz Lazu i delo i ličnost profesora Radovića biti vodilje za programske aktivnosti u buduće. Ipak verujem da ćemo moći do sadašnji nivo programskih aktivnosti da održimo, jer evo vidite, ugled fondacije stalno raste, pa ako samo pogledamo ko je danas ovde sabran sa nama da nam pomogne da na dostojan način obeležimo slavu fondacije dr. Laza Kostić, Sveta tri jerarha, garancija za to je budućnost. Ne samo što se nalazimo pod krovom najstarije, a nesumnjivo jedne od najznačajnijih književnih, kulturno-prosvetnih i naučnih ustanova kulture srpskog naroda, nego što nam se odnedavno priključila i gospođa Svetlana Milićević, koju želim i ovom prilikom da pozdravim, jer je ona danas sa nama kao predstavnik moćne kompanije RAU, koja je gotovo jedan vek ispisuje opet u svom domenu, sve je to u vezi sa pčelojavljenjem i pčelom, jer da pomenemo samo jednu granu proizvoda ove slavne kompanije, a to su sokovi kojih ne bi bilo bez divnih cvetova i onoga što pčele rade. I ja želim ovom prilikom javno, jer smo mi svi članovi ove velike fondacije, da vam se zahvalim što ste ljubazno prihvatili, pre svega mogu gospođe Marine Milić-Radović, da u naredne tri godine budete domaćin, ili kako to Marina voli da kaže, počasni predsednik slave naše tri fondacije. Razlog je jednostavan, ako sam ja dobro razumeo, za tri godine mi ćemo obeležiti 30 godina postojanja, a vi jedan vek rada, postojanja i uspešne misije vaše kompanije. Hvala vam na pažnji sa kojom ste me saslušali. Pozivam i molim našu motornu snagu fondacije, upravitelja i osnivača, a pošto sam tu video i profesora Miladinovića i mnoge druge koji su i među osnivačima i sve, ali ipak Marina nas je okupljala, da nas se obrati i suvereno nastavi vođenje ove današnje svečanosti. Tradicionalno, već 18 godina, jedno od najmlađih Lazinih ambasadora čita pesmu Sveta tri jeraha, koji je prvi dobrotvor i donator fondacije advokat Tomislav Milić, poslao, napisao i poslao u London 2002. godine. I od tada uvek imamo neko malo dete koje recituje tu pesmu. Danas imamo pri sedam četvoro dece, a svi se prezivaju Hadžipurić. Od najmlađeg to je Stefan, eno gledam odmah. Vasilije, Jovana i Ilija od 4 do 11 godina. Oni će podeliti tu pesmu u tri nitroje, a četvrtu će držati ikonu. Mi smo tradicionalno uvek
tu pesmu izvodili uz ikonu Tri jeraha koju smo dobili na poklon od crkve Sveti Sava u Londonu još davne 2000. godine. Ono što je interesantno, da je mama ovo četvoro sjajne dece, profesor Jelena Hadžipurić, profesor Matematičkom fakultetu u Beogradu, profesor informatike u Matematičkoj gimnaziji u Beogradu, vođa olimpijskog tima i, ako se ne varam, predsednik državne komisije za takmičenje informatici, ali nije to sve. Dama je rođena na našeg sveca na Tri jeraha. Tako da će ova sjajna deca, jedan rođendanska pesma za njihovu mamicu, samo jednu trenutku. U crkvama pravoslavnim, uz blagoslov patrijarha, služene su službe Bogu za tri sveca, tri jeraha. U predanju našim verama, tri vrline koje zna se. Po milosti Boga Boga, ove naše svece krasi. Mudrost krasi Georgija, a rakitost Jovana, dok je hrabrost ko vrlina Vasilijev dan. Bravo. To su naši razredni ambasadori koji će se zahvaliti dečici. Ajde, Dažo, ti ideš tamo Stefan, ti se zahvaliti. A Stefan, možeš meni da sam učinu? Milano, ćeš ti da staviš ikonu mamu tamo? Evo ili gospođa. O, maksimo, ti se za slavu. Ali mi imamo pravo da vam kažem, imamo upravni odbor, imamo novinarski, književni, molitveni odbor, imamo i slatki odbor. A taj slatki odbor je nadležan za hranu. Taj slatki odbor se složio da ova torta koju smo mi dobili za slavu bude predata mami Hadžipurića. Možemo? Evo. Samo da kažem jednu stvar, nešto se neverovatno desilo, a to je da sam ja deci... Možete da izrazite? Stefanu se sviđa na bini. Ja sam deci pre dve nedelje poslala knjigu sa pesmicom i obeležila svakom koju strofu. I slučajno, posle ponoći, u subotu i u dva ujutru, ja shvatim, deca su poslala Viberom lepo, sve lepo recitovali pogrešnu pesmu. I ja se šokiram kako je to moguće, zato što je Tomislav Milić svojevremeno poslao dve pesme za slavu godinu za godinom i pogrešno sam ja obeležila. Deca su potpuno pogrešno naučili ili fantastično. Oni su samo od juče do danas naučili ovo. Tako da molim jedan veliki aplauz. Imamo tri puta po blok od dve pesme. Prvi blok vidite sami, on je bio dugovan, nas podigne u nebesa. Tamo gde mi zaista svi težimo ovim našim radom. Radoslava Borgić, kako je naš predsednik fondacije rekao, ona radoslavi naš grad svuda po svetu. Samo da vam kažem, pre tri dana je bilo u Budimpešti, sinoć se vratila iz Berlina, a danas u 6 sati već ima probu u Beogradu za neki koncert. Ona je strahovito tražena i uvek nam odgovori na našu molbu da dođe da nam otpeva. A zaista smo hteli da na taj način, ona kako je to divno, ona izgara za svaku melodiju, za svaki ton. Ali ono što je retko za muzičare, samo vrhunski mogu da izgaraju za misao iza te melodije. E, to je Radoslava.
Ona izgara poput prave pčelice. Ona izgara poput pčela koje su 593 godine osnovala maticu, iako su imali svoju košnicu u Pešti, pa se onda izrojili i urojili u Novosadsku, u ovu srpsku Atinu. Ovde iza nas, za vas koji ste prvi put u matici, ovde je simbol matice i sveto drvo lipa. A ovde je logo osnivača matice, gde kaže da je svaki u stvari pčela radilica podjednako važna. Pa onda nije ni čudo što smo mi ovaj drugi blok pesama posvetili pčelinim pesama, pesmama. Za naše goste ugledne iz Valjeva će posebno biti interesantno što je tekst ove jutarnje pesme Pčela na pesmu Tesanke Maksimović. A ona zaista vrlo često i ljubko i umilno peva o pčeli. Ima jako mnogo pesama kojima se pčela prožima i javlja. Interesantno je da u ovoj pomenutoj knjizi Pčelojavljenje, evo ovde vidimo ga sa čuvenim Vojinom Četkovićem, a tu imamo pet Tesankinih pesama na temu pčele. A meni je lično bilo interesantno što je kompozitor, mladi Ljubomir Nikolić sa Novosadske akademije umetnosti, izabrao za nas nekako možda najslabiju, najkrkiju, najtananiju pesmu. Ali šta se desilo? Šta je on dobio, ubrizgavajući muziku u tu pesmu? Mi smo dobili novi eliksir života. Zaista je novu energiju dobila ta pesma. Tako da nam je jako drago što ćemo imati ovog puta priliku da čujemo. Svetska premijera je bila u Žarkovu za Svetog Jovana Šamreckog. Kažu, kako može reći svetska premijera u Žarkovu? Pa moglo je, zato što je snimao Tesla televizija po Filadelfiji, po cijeloj Americi se to nosilo. Zatim je odmah bilo i u Somboru i na Mokranjčevim danima. I evo sada da pozdravimo naše viteza fondacije sa ovom jutarnjom pesmom Pčela. Vanja, me da skupiti, Vanja, buđu poći!
leptir i pčelinjaka profesora Jovana Živanovića, koji je sada muzej, stajao je natpis na latinskom jeziku kako bi se širile ideje humanog pčelarstva. Jedan od tih natpisa je bio: blago je u radu, a ne u slavi. To smo napisali na medu. Ako vam sada kažem da trenutak koji predstoji istorija će zapisati i možemo ga videti u večnosti, verovatno će mnogi od vas reći, evo je Marina ponovo preteruje. Ali ja vas najlepše molim da sačekate samo 10 minuta, da zapamtite ovu moju izjavu i da onda sa tim novim saznanjem razmislite da li sam baš toliko mnogo pogrešila. Danas u matičinom hramu nauke i umetnosti imat ćemo tu priliku da premijerno zasija muzička ikona koja se zove Ikone sijeju. To je kompozicija Doroteje Vejnović, takođe umetnice i kompozitorke sa naše Akademije umetnosti na Sadu. Nas je posebno grano njen gest, jer ona je samo inicijativno odlučila da izabere iz pčelojavljenja jednu pesmu. I to je baš bila pesma Vesne Egerić, u stvari oko vas da je zajedno sedite. Ikone sijaju i da to napiše za danas i da to nama pokloni fondaciji, pokloni za slavu. Pa zašto ja kažem da je ovo poseban trenutak, kada mi znamo da su pesnici kroz vekove bili inspirisani, što kaže, pčela im je uletala u strofe. Mi samo u pčelojavljenju imamo 144 umetnika, od toga 82 naših. Koliko ja znam, sigurno ne znam, sigurno ih ima više, ali u auditorijumu imamo dva ugledna, nagrađivana, istaknuta pesnika, gospodina Miroslava Aleksića i Vesnu Egerić, a ima ih mnogo, mnogo više. Pa šta je tu tako čudno? Čudno je, veoma začudno, što u našoj srpskoj muzici pčela nije uletela nikada ni u klavirske dirke, ni u žice, ni u glas. Evo, zaista, evo je ovde profesor Milan Miladinović, ima muzičara, evo i profesor, isto ovde kompozitor, imamo mnogi sa akademije. Mi zaista nemamo u našoj muzici da je pčela bila inspiracija. Ne govorim o dečjoj muzici, ne govorim o onim poselima, onim narodnim umotvorinama, govorim o visokoj, vrhunskoj umetničkoj muzici. Ali to se sve menja. Od trenutka kada je sa terase stana broj 15, u ulici Laze Kostića broj 13, izrojila knjiga Pčelojavljenje. I ta knjiga je u stvari potakla mnoge kompozitore da napišu muziku. I ja mislim da nećemo preterati i da kažemo sa ponosom da smo mi postavili jedan novi temelj, jednu novu možda struju muzičkim kompozicijama nastavim na temu pčeli. A sada da čujemo premijerno Ikone sijaju.
2012. godine dr. Oliver Subotić zamolio svog prijatelja, savjetnika, profesora, ali i učenika, da napiše uvodno slovo za svoju knjigu o kamenu, kako reče, jako lepa formula bila, profesor je oduševljen njom, za maloverne, krivoverne, poluverne i neverne. Niko nije očekivao da će četiri recenzenta uzeti više od godinu dana da bi odobrili tekst. 13 meseci teksta nije bilo. No, uvodničar je čitao. On je svojim oštroumnim, komparativnim umom skenirao, kako je samo on znao, duboko, posvećeno, i lekturu, i korekturu, i prelom, i svaku fusnotu knjige. Kako je to moguće kada teksta nije bilo? Pa njemu je bilo moguće. Zato što je on analizirao život autora. I ne samo život autora, nego život parohije oca Branka Mitrovića, iz koje knjiga potekla. Ne bi on mogao svojim životom tako silno da ispisuje kritički stav o knjizi, da nije bio silno impresioniran živim kamenom pred sobom. To što je video onaj kojem je knjiga na kraju, iako nije namenjena u početku, ali nekim promislom, je posvećena na kraju. To možemo svi mi, ako zaželimo, da vidimo. Ja se nadam da će mi otac Oliver oprostiti, što ću možda biti malo trska. Da kažem, ako je ovo Matica Srpska, ako je hram nauke, književnosti i umetnosti, onda bi ova katedra i bina mogli biti oltar tog hrama. I obično mi dođemo u Maticu Srpsku da bismo čuli ili videli nešto lepo sa ovog mesta. Ali ovog puta možda se usuđujem da kažem da najvažniji, najlepši dragulj, najznačajniji kamen nije ovde, nego preko puta nje. Možda kako da vam kažem, zato što je ovde jeste bina, jeste da nešto kaže, međutim, preko puta pulsira ono što je najvažnije. Moj pogled je možda čak impresivniji od vašeg. Vi vidite Svetog Savu. Vi vidite ovde simbol matice, sveto drvo, lipu. Vi vidite ovde taj pulsirajući logo osnivača matice koji još dan dana živi. A ja vidim punu salu, pun hodnik pomagača, pun hodnik jedne žive građevine koja je jutros u sitne sate krenula iz velike plane našeg prijatelja, dugogodišnjeg prijatelja Bečej prevoza. U šest i nešto preuzela živi pulsirajući kamen na dva sprata iz Beograda da bi došla ovde. Živi kamen koji je ugrađen u ovu proslavu, koji pulsira, koji apsolutno dokazuje ono šta jeste knjiga. Otac Oliver je pre dva dana izgubio glas i pomolio se, kaže, jel možete da vi pričate umjesto mene? Nema potrebe, živi kamen priča umjesto toga. Međutim, sve jedno, ja bih njega zamolila, ali prethodno da kažem, ova knjiga je premijerno izašla 2. oktobra i premijerno predstavljena je samo dva puta. U Zaječaru i na Čukarici. I za manje od 3 meseca ona je potpuno rasprodata. Mene to lično nije uopšte začudilo. Ali,
prvo izdanje, znači potpuno raspoveto, ali su me začudila pitanja, ne prvi, drugi, četvrti, ali već peti put. Pitanja postavljena SMS-om. Ali knjigu pročitao ovaj. A šta kaže onaj? A šta o njoj misli treći? I da sam ja na kraju, moram priznati, već peti put, možda malo drskije odgovorila od Solive, jer rekla, znate šta, možda bi bilo dobro da se fokusirate na knjigu o Tesli koju vas čekaju u Njujorku, on je trebao da ide sad u Njujork, pa nije završio knjigu sledeće godine, a ne da se stalno okrećete nazad i da uživate u hvalospevima i naravno u ekspresnoj prodaji knjige. Nisam ja to baš tako rekla, malo sam da lepše uvila u celofan. Ali ja mislim da kroz taj šušak celofana je ta misao iza toga mogla da prodre od Solive. Međutim, šta ja dobijem kao odgovor? Kaže, ja sam sve negativne komentare sakupio, analizirao, mnoge uvažio i moram da vam priznam da sam evo već sada pri završetku drugo izdanje izlazi početkom februara. E to je ono za apsolutno za pohvalu i autoru i izdavaču kući Bernar, jer je taj podvig skopčan i sa dodatnim trudom i radom, ali i sa dodatnim finansijskim ulaganjem. I to je ono za šta bih ja rekla da se profesor, naš profesor i savjetnik uvijek zalagao, da je govorio da je drugo i svako naredno izdanje knjige jedino vredno ukoliko je popravljeno i dovršeno i usavršeno. I mi se duboko zahvaljujemo ocu Oliveru što je izabrao Maticu Srpsku i što je izabrao našu Slavu da predstavi svoju knjigu. Vaše preosveštenstvo, časni oci, dragi braćo i sestre, dame i gospodo, nadam se da ćete me čuti i da ćemo se razumeti. Posle ovakvih glasova, kada izađe neko koji ima ovakvu upalu grla, to može djelovati kao jedan ružan vic. Ali ja sam s namerom došao ovde u ovakvom stanju, jer nisam želeo da odustanem. Smatrajući da je moj dragi prijatelj, profesor Radović, i da kako vredem toga da ustanem sa ovde i da dođem ovde. I kao što reče profesorka Marina, ja još juče nisam imao glasa, ali blagodarujući molitvama članova fondacije i API kompleksu doktora Živanovića, eto bar mogu da govorim, nadam se za nekoliko dana, da će glas biti potpuno vraćen na normalno. Moj dragi prijatelj, klinički psiholog, dr. Vlajko Panović, često mladim bračnim parovima naglašava da se svaki čovjek rađa sa dva urođena straha. Prvi urođeni strah jeste strah od iznenadnog jakog zvuka. I onda on kaže, u braku da budete nežni. Nemojte da govorite glasno, jer niste ni svesni koliko razvoda postoji samo zato što jedan od bračnika veoma glasno i iznenadno govori. Drugi urođeni strah jeste strah od iznenadnog izmicanja podloge ispod nogu. Onda profesor, dr. Panović, kaže vašim bebama stavljajte uvek neku podlogu pod nogu, da traže svoju stabilnost, to će uticati kasnije i na stabilnost njihove ličnosti. Zašto sam vam ovo ispričao? U ovom kratkom uvodu krije se odgovor zašto je knjiga napisana. Naime,
pre nekih 22 godine, u svojoj 20. godini, ja sam doživeo upravo to izmicanje podloge ispod nogu, ali u prenosnom smislu, ne u fizičkom. U toj 20. godini su došle iskušenja, životna ispitivanja, probe, koja izmiču tlo pod nogama i ja nisam imao odgovora. Sa svojih 20 godina nisam imao dovoljno iskustva da odgovorim na taj izazov. I to je bio trenutak kad sam shvatio i osjetio da treba u potpunosti da se oslonim na kamen o kome sam pisao u toj knjizi. Motiv je dakle bio da napišem knjigu koja će, dakle 20 godina posle tog događaja, da napišem knjigu koja će makar jednom čovjeku koji na isti način prolazi kroz ta iskušenja kroz koje sam ja prošao tada pre 22 godine, pomoći da ih prođe i da ih savlada. Jer znam koliko bi meni značilo da sam u tom periodu imao takvu štivu. To je motiv pisanja ove knjige. Drugi motiv jeste svakako stalna zahvalnost Gospodu Bogu za nezasluženi priziv da budem služitelj svetinje oltara i zahvalnost moje crkvi koja mi je u Duhu Svetome i rodila. Ono što bih također htio da kažem u vezi sa knjigom jeste da je ona pre izlaska iz štampe pretrpela tri velike izmene. U prvobitnom obliku knjiga je imala tri dela. Prvi deo bila je autobiografija mog duhovnog traganja od rođenja pa do tog duhovnog rođenja u 20. godini, a potom i do rukopoloženja. To je bio prvi deo. Međutim, taj prvi deo nije objavljen. Zašto? Pre izdavanja svake knjige imam običaj da taj materijal dam svojim prijateljima, da ga iščitaju i da čujem njihovo mišljenje. I moji prijatelji su se u pogledu tog prvog dela značajno podijeliti. Jedan deo njih, uključujući izdavača i većinu recenzenata, smatrao je da taj deo obavezno mora da izaći. Da je na neki način možda i noseći, da će uvesti čovjeka, čitaoca, materiju i u dubinu zapravo onoga što sam želeo da kažem. Jedan broj prijatelja, sa druge strane, je bio protiv toga da se taj deo objavi. Jedan recenzent mi je rekao da takvim stilom rizikujem da budem kritikovan, jer je to stil starca Sofronija, a on je preživio velike kritike zbog toga i da dobro razmislim da li je sada vrijeme da objavim tako nešto. A jedan broj mojih prijatelja mi je rekao da to treba da se objavi, apsolutno, ali ne sada. Ti imaš 41 godinu, rano je za tako nešto. Ja sam odlučio da poslušam upravo njih. Tako da, taj deo nije objavljen. Jednog dana, Bože zdravlje, bit će objavljen kao samostalna knjiga u najverovatnije proširenom obliku. Druga značajna izmena koju je knjiga pretrpela pre štampe jeste vezana za uvodnu reč. Kao što je profesorka Radović istakla, ja sam za uvodničara za tu knjigu izabrao profesora Radovića. Zašto njega? Bio mi je potreban neko ko me dovoljno dobro poznaje, neko koji je dovoljno stručan za materiju koje reč, ali nije teolog, jer knjigu nisam pisao za teologiju. Neko ko osjeća pisanu reč i neko
koji je iskren. Profesor Radović je ispunjavao sve te kriterijume. I kao što profesorka reče, on je pročitao knjigu, u sebi je ne samo obradio, već i preživeo i doživeo, izveo vrlo zanimljive zaključke za sebe i svoj život. I nekoliko dana kasnije, pošto je u međuvremenu, svojoj supruzi, profesorki Radović, rekao šta je to što je za njega najznačajnije u toj knjizi, on je predao dušu Gospodu, stigavši da napiše samo uvodni pozdrav meni lično, šaljući mi pismo, pošto je pročitao knjigu i želeo da mi kaže svoje mišljenje. Stoga uvodnu reč je napisala profesorka Radović, jer je ona čula šta je profesor želeo da kaže o knjizi, a i kao što ona reče, i bez riječi bila je jedina osoba koja je umela da ga pročita i da osjeti šta je njemu u srcu. I treća izmena koju je knjiga pretrpela pre štampe, vezana je za posvetu. Isto je knjiga posvećena profesoru Radoviću, upravo zbog ovoga što je navedeno. Ona ga je obeležila, je bilo posljednje štivo koje on obradio u svom plodnom životu, ona ga je ispratila u večnost. A prvobitno, moja namera je bila da tu knjigu posvetim svojoj baki, rađenki očevoj majici, od koje sam još kao malo dete čuo prve molitve. To je bilo prvo seme koje je negde bačeno u moju dušu, dok sam imao 4-5 godina, koliko mogu da setim. Kada smo kao deca uveče sa bakom išli na počinak, ja sam slušao kako je se baka molila Bogu. Nikad to ne mogu zaboraviti. Kao sveštenik danas mogu da kažem, kad se pitam da li imam dubinu te molitve koju imala moja baka. Molila se na vrlo specifičan način. Evo, reći vam jedan događaj koji je napisan bio u tom prvom delu knjige, a vezan je za moju baku. Ja lično verujem, ubeđen sam, da sam sveštenik danas zbog bakinog blagoslova. Zašto? Uveče, pred spavanja, kada bi se baka molila na svoj način, svojim rečima, vrlo zanimljivo, ona bi na kraju svoje molitve blagosiljala nas, njene unučiće. Stalno je govorila, između ostalog, Gospode, da mi moja deca i unučad jedu zlatnim kašikama. Meni to tada nije bilo jasno. Kažem u sebi, bako, pa zar ne možeš nešto konkretnije da se moliš? Kakve kašike? Ali eto, tako se baka molila. I šta se desilo? Nekih 30 godina posle tih bakinih molitava, ja kao sveštenik dolazim pod zlatara, tu gde je baka živjela, gde je sagrađena crkva posvećena preobraženju Gospodnjem. I posle liturgije odlazim do žrtvenika da upotrebim sveto pričešće. I u trenutku, kada sam prvi put, dakle, tada sam prvi put bio u tom novosagrađenom hramu, u Radojini, u trenutku kada sam prinosio kašiku ustima, sjetio se bakine molitve. Pa ja držim pozlaćenu kašiku, ispunio se bakine blagoslova. Verujte, ubeđen sam da je baka svojim molitvama i ne znajući izmolila mi da budem sveštenik. Zato uvek kažem roditeljima, nikada nemojte decu svojim rečima da vezujete, uvek ih blagosiljete. Najpre molitvom, a i ovako formalno, je vaš blagoslov, roditeljski blagoslov, utvrđuje njihov život. Međutim, kada se sve ovako lepo uklopilo, sam rekao, mojoj baki će biti posvećen taj prvi deo koji će jednog dana izaći. A profesor, zaista, Gospod Bog je promislio svojim namenijom da ovo bude njegova knjiga. Da ova knjiga bude njegov znamen. I da bude znamen
mog i njegovog prijateljstva, koje je zaista bilo iskreno, duboko. Imao sam veoma malo, i dan danas ima, veoma, veoma malo ljudi koji su u isto vreme i iskreni i odani, kakav je pre meni bio profesor Radović. I kao što reče profesorka Marina, profesor je uvijek isticao da je drugo izdanje strahovito važno. Ukoliko se autor potrudi da ne preštampava foru, nego da unese sve ono što će naprediti njen kvalitet. Ja se nadam da je ovo drugo izdanje, koje ćete imati posle prilike da pogledate, da je ispunilo tu svoju misiju, a još više se nadam da će svi oni koji budu čitali knjigu u sebi naći, u njoj naći makar jedan pasus koji će pomoći da, ako je Hristos kamen odbačen, postane kamen ugaoni, a ako nije u toj meri kamen ugaoni, da postane kamen ugaoni u svakom pogledu u njihovom životu. Hvala vam još jednom na strpljenju, znam da je moj glas takav da je pitanje koliko ste me razumeli, ali eto, dao sam sve od sebe. Hvala vam. Ovo je poklon svi oni koji slave Svetog Jovana Krstitelja. Apostol Marko je napisao šta je nosio Sveti Jovan. Haljinu od kamene dlake i kožni pojas, a jeo je bilje i divni med. To je za oca Olivera poklon. Dobro da će moje grlo sigurno da ozdravi.
najmoćnijeg Srbina, a po ocu Oliveru najmoćniji Srbin je Sveti Sava, čije molitve, prvi srpski svetitelj, čije molitve presecaju vaseljene. I to je zaista, to je izrekao na Savindan, onoj najvećoj mećavi, sećate se kakav je bio. Ja sam došla iz Novog Sada, jedva do Novi Beograd je potpuno bio beo, a gospođa Svetlana Milićević je po toj mećavi, po snežnom putu, došla isto u Žarkovo, ali i iz Valjeva. I ono što je otac Oliver rekao na Savindan, to se i obistinilo, zato što je gospođa ne samo došla na dogovor oko proslave, nego je tada na Savindan pristala da bude predsjednik Rauh umetničke petnice. To je novi festival koji nama čast i radost da objavimo danas, eto za našu slavu, koji će trajati 3 godine do naše 30-godišnjice, do slave 2021. godine. A šta on podrazumeva? Pa on je apikompleks, kao što sve mi radimo, ukrštaj. Lazar je govorio da je ukrštaj najmoćniji princip univerzuma. I mi sve ukrštamo, i doktore nauka, i decu, i umetnost, i poeziju, i sokove, i ljubavni napitak, i da mi cetljiv sa Rauhovim i tako dalje. E, uglavnom, to je apikompleks radionica, naučnih projekata, koncerata, poetskih večeri, muzičkih i tako dalje, na razne teme. Prva tema, evo, da, ovo je prvo rešenje našeg viteza Atile Kapitanja, to je sveska sa mudrim izjavama o pčeli i duši. Na izlazu, posle naše zakuske, svi ćete imati priliku da izaberete ili ovu žutu ili ljubičastu, dobit ćete na poklon uz sok jednu svesku. Ovo je tema bila pčela i cvet, a ljubičasta sveska je tema pčela, cvet i duša. Pa interesantno da vidite kako je naš umetnik sa Akademije umetnosti u Novom Sadu, vitez Fondacije Atila Kapitanja, uopšte došao na tu, kako je došao do rešenja. Prva tema naših tih naučnih projekata jeste pčela kao lek. Laboratorijska ispitivanja, i mi se zaista nadamo da će istraživački centar Petnica raspisati taj projekat kao pčela kao lek, med kao lek. Druga interesantna stvar koju smo pronašli radeći na pčelojavljenju je da je pčela obsesivna metafora Viljama Šekspira. Koliko je nama znano, nikada do sada, čak ni u Velikoj Britaniji, u zemlji Šekspirovoj, nisu obrađivali pčelu kao obsesivnu metaforu Šekspira. To nam je jako važno zbog 30-godišnjice naše fondacije, zato što želimo da obeležimo u Glob teatru, naravno Šekspirovo, sa raznim projektima vezani za pčelu, roj, žalku, med, vosak, trnku, nema šta nema. Jedino, ima jedna stvar koju je profesor Radović pronašao, zapazio, to je da od silnih autora od vajkada do sada i u svetu i naših srpskih autora niko nikada nije obradio jednu temu. A znate li koju? Pčelinji otrov, koji je strahovito opasan u velikim količinama, ali neverovatno lekovit u majušnim dozama. To je možda interesantno za prisutne pesnike u auditorijumu. Naravno, muzika pčela i muzika o pčeli. Kao što sam vam rekla, nama je drago što sada mi ovde sada pravimo jednu novu građevinu muzičku od srpskih kompozitora. Nama je san da se u februaru 2021. godine pojavimo u Londonu i Stratfordu sa celovečernim koncertom srpskih autora. Čuli ste kako su predivne samo ove dve kompozicije. Ali na tekstove Šekspira i pčele i tekstove naših srpskih autora, od Svetog Save do savremenih. I mi radimo na tome 2 godine još imamo. E sad, sve je to jako lepo pričati i sanjati o tome, ali to ne bi moglo biti moguće i neće biti bez naše domaćina slave, bez gospođe Svetlane Milićević,
koju Eva pozivila za njom, mi možemo čak i da realizujemo naše snove. Pa da pozdravimo gospođu Milićević. Poštovano Duhovno sveštenstvo, poštovani oci, poštovani gosti, dragi prijatelji fondacije, članovi Vitezovi ambasadori, draga poštovana porodico, dragi moji prijatelji i moje kolege. Velika mi je čast što smo danas zajedno ja i moji prijatelji i kolege bili vaši domaćini. Nadam se da smo bili dobri i da ćemo i u buduće tako i tako biti. Dugo sam razmišljala šta se to desilo, pa smo mi evo ovde. Da li je to bila Božja promisao ili su možda Laza i Jelena Anđelska jedne nedelje posle liturgije u manastiru Gradac spojili moje kolege, mene i Marinu. Nakon pola sata razgovora nastavilo se naše druženje. Mi smo uvek bili podrška u svim aktivnostima. Ponosni smo što možemo da učestvujemo. Ponosni smo što smo deo jedne velike porodice koja traje 100 godina. Želimo da i fondacija traje toliko dugo. Smatramo da je tradicija nešto što je osnova i što treba da bude u svima nama. Nadam se da smo svi proveli danas jedan lep dan i da ćemo provesti do kraja. Želim da svi ponesemo mir, spokoj i ljubav. Hvala vam što ste. Ovaj svojeručno potpisan reprint slike Sveti Sava i pčela našeg umetnika Peđe Đakovića. Sav prihod od prodaje reprinta ide crkvi na Klisi. Posebno obeleživače. Pre nego što zaokružimo ovo veče muzikom i jednim poslednjim govorom našeg predsednika, u stvari jeste predavanje, a ja bih želela da se zahvalim posebno gospodinu Đorđu Ivkoviću, evo ga ovde sa strane, sedi, on je vlasnik najstarije knjigoveznice, najelitnije u Novom Sadu, osnovane 1789. godine, koji je prepoznao našu misiju. A naša misija, znači mi zaista, mi već godinama radimo zajedno, zaista su nam veliki dobrotvori bili u prošlosti, ali sada smo hteli nešto u vezi ove Raupove umetničke petice i tako da je sve vezano za pčelu i za sač i za med. Ovde smo kreirali jednu izvanrednu kolekciju torbi i novčanika. Svaka je unikatna, i svaka ima, u stvari može imati, inicijale svog vlasnika. Ideja je da se taj brend i modna linija i brend tašnih i ekskluzivnih novčanika predstavi u Londonu Globe Teatru. Znači, apsolutno ta sve mnogo razigrana i sve prisutna pčela će biti apsolutno od muzike, književnosti, do dobi, do kostima, do apsolutno i do mene, naravno, će biti prisutna u Šekspirovoj zemlji da podigne tu ideju pčele na jedan visok nivo. Jedan pažljivi suprug je za Svetog Trifuna već kupio svojoj dami komplet, evo tašnu i novčanik. I u novčaniku i na tašni je njen ćirilično ispisan njeni inicijali. Mi ne smemo da kažemo koji su, jer to još uvek ostaje do Svetog Trifuna, ostaje tajna ko je vlasnik te torbe, ali može da se nauči kod gospodina Đorđa, jel da, sa drugim inicijalima. Ali prvi vlasnik novčanika sa inicijalima SM, pripreda jednoj dami, čiji su inicijali SM. A to je ovdje fakta. Kako izgleda? Ovo je sada
današnjeg, u stvari našeg prošlogodišnjeg rada. Za neke je Novi Sad srpska Tina. Za druge je prestonica omladine 2019. Za treće je to grad kulture Evrope 2021. godine. Za nas Novi Sad je grad mudrih roditelja. Jer, verujte mi, bez mudrih roditelja koji mogu da prepoznaju našu misiju, i naš rad, mi ne bismo mogli da imamo tako dobar, da pokažemo tako dobre rezultate. A to je često skopčano sa velikom žrtvom. Jedan bračni par je sanjao da za svoju 15-godišnicu braka ode u topli Meksiko. Međutim, na našu molbu, oni su samo malo zaokrenuli i umjesto toplog Meksika otišli u hladni New York. Da bi njihov sin, Aleksej Milić, 12. januara, evo vidite ga ovde za katedrom, bio, znate gde? U New Yorker hotelu, u onom hotelu gde je Tesla živeo nekoliko godina, gde je preminuo. Tamo se održava već 7. godinu konferencija, Destina memorialna konferencija na tom mestu za cijelu dijasporu. I vi možete pogledati na našem sajtu, vidjet ćete šestorite kako on govori dečko na engleskom i sa njom smo radili 2 meseca sa video prezentacijom i to je stavljeno na sajt Teslin, Tesla Television, sad da ima i na našem sajtu da vidite kako je dete govorilo Welcome to Novi Sad i šta je iznelo kao važne činjenice, jel da, Novog Sada, ja bih sada zamolila našeg predsjednika Dragana Kojića samo da mu uruči ovu posebnu knjigu koju smo mi dobili na poklon od Matice Srpske, Nikola Tesla i Matice Srpske. Evo, poštovani prijatelji, približava se kraju do sada osmišljeni program ovog lepog i svečanog dana koji nas podsjeća na Sveta tri jerarha, naš najsvečaniji dan i rođendan Laze Kostića. I dozvolite mi da kažemo i sledeće. U srpskoj kulturi, poput Svetog Trojstva, vrhuni zadužbinarstvo svetorodne Loze Nemanjića, ikonopis i knjiga. Knjiga kao drugo ime, ako hoćete i za znanje. Ukoliko fondacija, uz pomoć svih ovih prijatelja naših, koji su i danas sa nama, nastavi u svojoj plemenitoj misiji, na osnovama onoga što vrhuni u našoj kulturi, bit će to najbolji odgovor na nevreme u kome živimo, s jedne strane, tu pre svega mislim na kič i šum koji nas obasipaju sa medijske scene, i ozbiljan prilog popravljanju vrednostnog sistema kako bi mogli svi da živimo život dostojan čoveka. Upraviteljice, ja vas molim da vaša bude posljednja. Neće biti moja posljednja, nego radim. Čekajte samo. Želim da živim. Oh.
Imali smo sada hranu za dušu, a sada nam predstoji hrana za telo.